Pa ja mislio danas sarma. Pa vrijeme je za sarmu. Sarma će biti iduće godine, a zašto neće ove? Sarma će biti za Svetog Fabijana. Svetog Fabijana. Kakvi su ovo kolači ovdje? Sveti Fabijan, pire krumpir, šta je ovo, to se treba... Ovdje su fino, dobro je bojicu. Aha. Da. To je šta? Pogačice, ne? Pogačice, da. Pogačice od čvaraka. A, vidiš. Da. Ovo je još jedna tura, jel? Da. Da ne bi muha kakva došla. Da. Ona zelena. Da, more sve. A baca krila na stranu. Da. More sve more bit. Ima i odobu muha. Koje su zločeste. Jel ima? Ima. Minus 4 je trenutno u vani. Ne. Bila je jutro stav. Jel to normalno za doba godine? Ne, to je normalno. Snije to bi ništa strašno. Pa nema snijega. Pa dobro, ima snijega. Di je? Dobar, a njive dobro. Stvarno, evo ga. Stvarno ga jedno ima na njivi. Jako ga nema. Je li 2 mm ili 3? Šta misli? 2,5. Ma znao sam. Za sam kad je po blatu. Nešto je danas na zvijestu. O, da. Znači, juha je... Juha je prh. Dobro. Obavezno. Juha i kruha. Kruha i mina. Još? Ne, dosta je. Imate neku poruku za vanzemaljce? Ništa. Sigurno? Ništa, danas sam odsutan. Dobro. Šta se tiče vanzemaljaca.